Evropa se vraća po nas, pomislila je u sredu većina proevropski orijentisanih građana Srbije dok smo pratili vesti koje su sa zasedanja Evropskog parlamenta stizale do nas. A kod nas, prošle nedelje, potpuno ludilo. Ministarka energetike Đedović, Siniša Mali, Ana Brnabić su nas u ponedeljak i utorak obavestili da ostajemo bez gasa, skroz, zbog odluke Evropske unije. U sredu nam je Marta Kos rekla: ova ekipa plus Vučić pričaju gluposti. U tu istu sredu je došlo do pucnjeva i požara u Ćacilendu. Žrtava srećom nije bilo. Ranije jedan stanovnik Ćacilenda koji inače zaposlen u Narodnoj banci Srbije. I sad se pitaju neki kako u 10 prije podne on nije bio na svom radnom mestu. A greše. Bio je. Bio. Telekom Srbija, kompanija koja se svake godine zaduži za oko milijardu evra koliki je gubitaš, čiji ukupan dug prešao 3,5 milijarde evra, kupuje Orion Telekom. Navodno dogovorena cena oko 100 miliona evra. Izgleda da je najveća preporuka za prodaju Orionu bila odluka koju su doneli u julu mesecu ove godine da izbace televiziju N1 sa liste kanala koje nude svojim korisnicima. A nastavljen je izbor članova REM-a po principu koji jedni nazivaju Kalenić princip, a drugi zeleni venac princip. Nebitno je dalje Kalenić ili zeleni venac, princip pijace sasvim sigurno jeste. I prevara sasvim sigurno jeste. Baš kao i zakon o biračkom spisku koji su podržali Bojan Tlačar, predstavnik nevladine Vučićeve organizacije CESID, i njegov kolega Raša Nedeljko, predstavnik CRTA, ali boga mi neki opozicioni poslanici. Ni ovakav izbor REM-a, ni ovakav zakon o biračkom spisku ne menjaju ništa što se tiče izbornih uslova. Samo Vučić omogućavaju da Evropljanima kaže da je nešto uradio. Evropa se vraća po nas. Tako se osjećala većina nas koji smo za Srbiju u Europskoj uniji kada je usvojena rezolucija sa onakvim tekstom. Shvatili su da su nas zaboravili, vidjeli u šta se Srbija pretvara i vratili se. Znate ono kad krenete na put pa se posle nekog vremena setite da ste nešto zaboravili. I onda razmišljate da li da se vratite po to nešto. A to nešto nije baš idealno. Nekako razmišljate da možete i bez toga. A na kraju shvatite da je ipak glupo da idete bez toga nečega i vratite se. Tako nekako je Evropa zaboravila Srbiju. A Srbija počela da veruje da nas ta Evropa neće. Čitavu deceniju su građani Srbije čekali da Evropska unija pokaže da joj je stalo do Srbije i da pokaže da ne podržava one koji nas od Evrope udaljuju. I to se napokon desilo. Hvala svima u Evropi kojima je stalo do Srbije. Zasluge idu, naravno, građanima Srbije i srpskom narodu koji se godinu dana bori za promene. Studentima koji tu pobunu naroda predvode. Ljudima iz nevladinog sektora koji su svih ovih godina govorili Evropljanima šta se dešava u Srbiji, to im dokazivali argumentima. Ljudima iz anketne komisije, Tanasiju Marinkoviću, Vidi Škero, profesorima Kuzmanoviću, Vladi Obradoviću, Dobromirovu Ognju Radonjiću i svim ostalima koji su pokazali šta je sve dovelo do smrti 16 ljudi u Novom Sadu, kao i ljudima iz opozicionih stranaka, proevropskih, koji su radili sve unutar svojih grupacija da pokrenu svoje ideološke kolege da reaguju na dešavanja u našoj zemlji. Pa su reagovali i PES, i liberali, i zeleno. Iako nam se činilo da je Evropska unija nepovratno otišla svojim putem, rezolucija Evropskog parlamenta Evropa je pokazala da se ipak setila da je zaboravila Srbiju i zaista se vratila po nas. Sada je sve na nama. Da bi krenuli ka Evropi, moramo sa vlasti oterati organizovanu kriminalnu grupu na čelu sa Aleksandrom Vučićem. I to je naš posao. U to se Evropska unija ne meša i ne treba da se meša. Godinama govorim da se za svoju slobodu moramo izboriti sami i da je to dobro, jer nikome ništa nećemo dugovati, osim sebi samima. A u rezoluciji su navedena sva nepočinstva Vučićevog režima i napisano šta Evropska komisija treba da radi. Da li će se to desiti koliko sutra? Neće. Ali proces je započeo i ništa ga više ne može zaustaviti. Evropa je promenila stav prema Vučiću i to je sada jasno. Ana Brnabić nam poručuje da to nije istina. I to nam poručuje ne iz Beograda, nego iz Brisela. A u Brisel je morala da ode sa Milošem Vučevićem, formalnim predsednikom SNS-a, da odgovara na pitanja komisije koja je formirana od strane IPP-a.
koja treba da proceni da li SNS treba da izbaci iz te njihove organizacije evropskih naprednjaka ili ne. I kaže onda gospođa Brnabić, ništa se nije promenilo. Koliko puta ste do sada, gospođu Brnabić, pozivani na takav sastanak, bilo gde, evo sad u Briselu? Nijedno. A koliko puta ste do sada odgovarali na takva pitanja? Nijedno. Pa kako onda tvrdite, gospođo Brnabić, da se ništa nije promenilo u odnosu Evrope prema Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci? Mnogo toga se promenilo i tek će se menjati. Boli sve vas svaka reč iz rezolucije, a posebno splaši zahtev za sankcijama Vučiću i svima koji ste oko Vučića, zahtev koji je prvi javno izneo predstavnik stranke Centra Zdravko Ponoš. I političarima i velikim SNS biznismenima preti zabrana ulaska na teritoriju skoro svih zemalja članica Europske unije, zamrzavanje njihove imovine koje se tamo nalazi i još mnogo toga. I bilo bi sve brže da nije nekih u Srbiji koji iz raznoraznih razloga prihvataju da Vučić učine uslugu prihvatajući ovakav REM i podržavajući ovakav zakon o biračkom spisku. I još nas ubeđuju da rešenja nisu idealna, ali su jako dobra. E pa ovako, stav stranke Slobode i pravde da su ta rešenja potpuna katastrofa. Ne mogu se, gospodo, institucije graditi kršenjem zakona, a jasno piše u zakonu ko može da bude član REM-a, kao što pišu i rokovi za okončanje dela procesa koji su odavno prošli. Dakle, proces mora da se po zakonu ponovi krene iz početka. Ne može se kršenjem zakona graditi drugačije društvo za koje se kao svi zalažemo, a izgleda neki baš i ne. Neverovatno je da neki ljudi govore kako će sada se pratiti da li će Vučić ispuniti ono što je tražao. O čemu pričate, ljudi? Pa naravno će usvojiti zakon o biračkom spisku kad je on taj zakon, odnosno SNS, i predložio. Oni su ga predložili, kako da ga ne usvoje. Kao što će naravno izabrati REM, u kome će imati većinu. Bez obzira da li to što radite zbog nekih evropskih grantova, novca za projekte koji su vam potrebni da preživite ili nečeg trećeg. Molim vas da nam ne objašnjavate kako je super ono što je loše. Nemojte nam time što pričate vređati inteligenciju. Imamo ove na vlasti koji to rade već 13 godina. Dragan Đilas. Dakle, Dragan Đilas vodi Đilas. Dragan Đilas. Dragana Đilas. Đilasa. Dragan Đilas. Sa Draganom Đilasom. Dragan Đilas. Dragan Đilas. 619 miliona evra. Evropa donela odluku da nema transporta ruskog gasa preko teritorije zemalja članica EU i mi smo u bezizaznoj situaciji. Tačka. Ovo je govorila ministarka Đedović, ovo je govorila Ana Brnabić, Siniša Mali, Vučić je nešto pričao i svi su ponavljali kako je jedini spas u predsedniku Vučiću da veruju će on smisliti neko genijalno rešenje. Mali govorio kako je video kad je razgovarao s njim kako se Vučiću mota nešto po glavi, pa je ipak optimist. Nešto mu se mota. Pa mi, bre, jesmo u problemima, jer se njemu motaju razne budalaštine već decenijama, a nikako da ode kod nekoga da mu to motanje adekvatnom terapijom malo zaustavi. To što vi pričate, tako smo pred bombardovanje Srbije slušali SPS-ovce kako govore da Amerikanci imaju rakete Pershing, ali mi imamo Slobodana Miloševića. Na svakom ovom mitingu, svakoj tribini, izjavama. I onda krene NATO napad, agresije na Srbiju, a od Miloševića ništa. 0 bodova. Milošević prema Peršizima rezultat katastrofe. Isto tako i sad, ovi Miloševići naslednici viču mi imamo Vučića, kad god je neki problem. Na svu sreću, pokazalo se da je stepen neznanja ljudi na vlasti beskonačan, da mogu da izgovore veću glupost i laž od prethodne, ma kakva ta prethodna bila. Pokazalo se već u sredu, rekla Marta Kost, da odluka Europske unije uopšte ne važi za gas koji ide ka zemljama koje nisu članice Europske unije i da su ovi ljudi lupetali gluposti, dizali paniku bez razloga. Ali, može da se desi da za godinu ili dve Europska unija pooštri svoju odluku, recimo, i zabrani transport gasa u potpunosti, bez obzira kome gas ide. Šta mi kao država radimo da ako se to desi imamo rešenje? Da li radimo na povećanju kapaciteta podzemnog skladišta Banatski Dvor, recimo? Da li gradimo
novo skladište na lokaciji Banatski ITB. Ne. Iako je to planirano još pre 10 godina. Ne radimo, iako, da vam dam jedan podatak, kapacitet naših podzemnih skladišta, tog Banatski dvor, to sve što imamo, 450 miliona kubnih metara. A mađarski, znate koliko? 6 milijardi. Znači mi 450 miliona, a oni 6 milijardi napravili. I mi ne radimo ništa. Ništa. Ni to, niti bilo koja druga opcija kako ćemo ako ne bude ruskog gasa. A ispričat ću vam kako se radilo 2008. godine kada sam ja bio gradonačelnik Beograda. Tada je eskalirala kriza između Ukrajine i Rusije oko cene transporta ruskog gasa preko teritorije Ukrajine. I ja sam to video u medijima, domaćim, pisali strani mediji, i shvatio sam da može doći do prekida transporta gasa, a beogradske toplane elektrane koriste gas za grejanje stanova i poslovnog prostora u Beogradu. Podao sam direktora Beogradske elektrana, gospodina Prelića, dobar direktor, bio stvarno ozbiljan, iako ga je SPS dao, ali je vodio čovjek i Rakovicu, 21. maj, znao kako se vode sistemi, znači nije pao s Marsa. I pitao sam ga koliko nam treba vremena da prebacimo gorionike sa gasa na mazut, jer sam znao da ta mogućnost postoji. Čovjek mi kaže, pa treba na Boga mi minimum 15 dana. I ja sam tražio od njega da odmah krene sa tim procesom, to je bio novembar mesec, i da povlači sav mazut koji može da kupi, skladišti ga gde god može da ima mazut. Inače, da biste znali, beogradske elektrane, tako se zove, u stvari beogradske toplane, greju 3 puta više kvadrata stambenog i poslovnog prostora nego cela Srbija, sve ovo ostalo što postoji, pa puta 3, toliko vam oni greju Beogradu. Znači, naše potrebe što se tiče grejanja u odnosu na ostatak Srbije enormno. I u decembru Rusija stvarno prekine transport gasa i dođe do velike krize i u Evropi, ali naravno i kod nas. I prvih dana, tamo januara 2009. zove mene Tadić, Boris Tadić, i kaže, koji je tad dogovorio da nam Austrijanci daju gas, da nam pomognu, i pita me koliko treba gasa za Beograd. Ja kažem, ne treba ništa. Kako bre, ništa? Kažem, pa mi smo, Borise, još pre mesec dana prešli na mazut kad smo videli šta može se desiti. I tako je taj gas, koji Beogradu nije bio potreban, jer se na vreme razmišljalo i planiralo, bio prosleđen stanovnicima Sarajeva, koji su tako preživali tu zimu, jer je tamo gas osnovni energent. Tako rade oni koji nešto znaju i koji su u životu pre nego što došli na neku funkciju nešto i radili. Danas takvih u vlasti u Srbiji nema i ne daj Bože da se desi bilo šta loše, ućemo još u veće probleme. Nego, da se vratimo mi na ove stručnjake, ovo Đedović, Mali, koji se prave da nisu ništa rekli. Oni danas ne progovaraju. Nismo ništa rekli, nismo ni motanje pominjali, ništa, sve, to zaboravi. Samo Brnabić je morao da priča, ali ne na ovu temu i ne u Srbiji. Vučević i ona su pričali pred komisijom tog IPP-a, te organizacije Evropskih naprednjačkih partija, pred komisijom koju je ta organizacija napravila da provere kako se SNS ponaša, šta radi sa Srbijom i da li SNS uopšte možda ostane u toj organizaciji. Gospođa Brnabić i Miloš Vučević su išli u Brisel u čisto stranačku posetu, znači nikakve veze s državom ne. Išli su privatnim avionom, po svemu sudeći o trošku države. Ponavljam, imali su čisto stranački sastanak, nisu išli u svojstvo državnih funkcionera i nikakvog opravdanja nije bilo da putuju o državnom trošku. Sad, pošto je novi Falcon, kojega su krili da su ga kupili za preko 50 miliona evra, a ja to prvi saopštio baš u ovom podcastu, pošto je taj Falcon na nekom redovnom servisu, a onaj avion koji je država kupila pre 5-6 godina, neka kombinacija Brazil, pominjao se Cane Subotić, Nikola Petrović, ko ima veze s tim, zaista ne znam, sad slučaju kupljen bez tendera, taj ima neki ozbiljan kvar i nisu mogli da ga koriste, znači ni jedan, ni drugi, i onda su iznajmili avion Cessna Citation XLS i ovo sad što gledate na ekranu, dok ja pričam su podaci o tim letovima za Brisel, odleteli su u 7:54 ujutru, došli na sastanak, održali ga i krenuli nazad, kao što možda vidite, u 17:52. Naravno, postoji mogućnost da je najam aviona i posade platila Srpska napredna stranka, ali u to iskreno sumnjam. Ali nije samo u plaćanju poenta. Poenta je u tome što se gospoda iz vlasti toliko odlepili, toliko su otišli u ne znam šta, da su zaboravili da postoje redovne linije, da recimo Air Srbija
svakog jutra leti do velikog broja gradova i tokom dana, a ujutru leti do Brisela. Ali ne mogu oni sa plepsom, oni su nešto posebno. Zato kad god se negde putuje ide se ili državnim ili iznajmljenim avionom. Pa kad situacija ovaka kakva je ova bila, da dva državna ne mogu da se koriste, kreće panika i urenje da se nađe neki slobodan avion. I svi tako, znači ne samo Vučić, nego i ovaj Macud koji je navodno premijer, i Dačić, i Ana Brnabić, i ko zna još ko. Ne bi leteli komercijalnim letovima, nema šanse. Kao da se plaše da ih je neko prokrao, recimo ovako da bude kletva. Ako uđeš u avion Air Srbije, od ruke ti ništa ne rodilo, ni u polju bjelica pšenica, ni u brdu vinova lozica, recimo. Ako uđeš, ne daj Bože, u Wizz Air, neki drugi low cost, onda je kletva da Bog da ti propale sve kombinacije, ima onoliko koliko si imao pre nego što smo došli na vlast. To je jedna strašna kletva za ovi iz SNS. A najgore prođu oni koji lete nekom kompanijom iz grozne Europske unije. Kažu da kletva u tom slučaju glasi ako letiš, ne znam, Lufthansa. Da Bog da ti Jelena Trivan bila najbolja drugarica. Boga mi, ozbiljna kletva i onda kad čuješ te kletve razumeš da im je teška situacija pa da ne mogu. Ajde sad ozbiljno. Stepen bahatosti pripadnika organizovane kriminalne grupe koja vlada Srbijom je neverovatan. Njihovo ponašanje predstavlja updateovana rimska orgijenja. Niko nikada nije prezirao svoj narod kao što ga preziru ljudi koji su vlast ovih 13 godina. A sećam se kako je, koliko juče Boris Tadić u Kinu i Japan putovao redovnim linijama. Kako nisu mogli da ga ubede da bar uzme kartu za biznis klasu, što je, by the way, normalno kad putuje predsjednik. I sećam se kako je kad išao da gleda Srbiju na svetskom prvenstvu u Nemačkoj, onoj utakmici sa Argentinom koju smo izgubili 6:0, putovao čarter letom sa ostalim navijačima, platio aranžman sam preko neke turističke agencije. Ali, nema veze. Svi smo isti, to smo čuli već 1000 puta. Sad nešto što mora da pročitam. Ko je ubrzavao radove na železničkoj stanici u Novom Sadu samo da bi se slikao? Vučić. Ko je rekao da nastrešnica koja je ubila 16 ljudi nije renovirana i slagao? Vučić. Ko je ukrao pare na rekonstrukcijama i ostavio rđu, beton i smrt? Vučić i njegova ekipa. Ko je preko zobenice slao napadače na građane i studente umesto da im pruži ruku? Vučić. Ko je svojim ponašanjem, lažima i korupcijom izvao ljude na ulice? Vučić. Ko je postavio Ćacilen da brani vlast od naroda? Vučić. Ko je odbio da ga skloni? Vučić. I kad se sve sabere, odgovor na pitanje ko je kriv za pucnjavo ispred Skupštine je krajnje jednostavno. Ovo je napisala moja saradnica, zato sam čitao, članica predsedništva Stranke slobode i pravde Valentina Reković. Sve je ova prepametna devojka rekla u ovoj izjavi i nema tu nešto mnogo da se doda. Jer Aleksandar Vučić od Srbije napravio ludnicu. Uništio institucije, kriminalizovao zemlju, napravio ovakve medije, postavljao i postavlja na funkcije na svim nivoima ljude koji to ni sa čim ne zaslužuju, koji ništa ne znaju osim da kradu, da ga bespogovorno slušaju. Vređa sve koji drugačije misle, uništava živote, sve je jednom rečju razvalio. I zato je on odgovoran za sve loše što se u Srbiji desi. Uz to, kao sam rekao više puta, on je bolestan čovjek, zver. Spreman da uradi najstrašnije stvari, da kaže najgore laži, samo da bi bio vlast. Tako je u napadu svog ludila direktno ugrozio bezbednost Marinike Tepić i njene porodice. Rekao isto što je njegov glasnogovornik Dragan Vučićević, koji je tvrdio da je Marinika unapred znala šta će se tog dana dogoditi ispred Skupštine. On je za ono što se desilo, Vučićević, na njega mislim, optužio nekolicinu nas iz Stranke slobode i pravde, a Vučić je optužio samo Mariniku i to u trenutku kada smo već obavestili javnost da su joj stigle prve pretnje smrću zbog onoga što je izgovorio Vučićević. I to dodatno pokazuje koliki je nečovjek. Kaže, Marinika snimala minut ranije. Lažeš, Vučiću, lažeš kao što lažeš čitavog života. Naši asistenti u poslaničkom klubu su počeli da snimaju kad su se čula 3 pucnja i kad je policija već krenula prema šatorima tvog paramilitarnog rugla koji se napravio u srcu Beograda.
Na našem snimku se vidi čovek koji skakuće na jednoj nozi i koji je pogođen pre nego smo krenuli da snimamo. I na našem snimku se čuju još 2 kica i vidi kako policija hapsi počinio. Inače, ovaj što je pogođen i ovaj što skače na jednoj nozi na snimku je zaposlen u Narodnoj banci. I nikako nije mogao da u 10:15 u sredu pre podne bude u Ćacilendu da zaista radi. Ali on je samo jedno nekoliko desetina hiljada SNS-ovaca koji se vode kao zaposleni, primaju platu od države i nikada na posao nisu otišli. Neki misle da oni odu tako po 2-3 sata, neki dan se pojave. Ne idu oni nikad. Znate zašto? Jer ako bi išli tako ponekad, onda bi ostali zaposleni i videli da oni uglavnom nisu tu. Ovako za njih ostali zaposleni ne znaju da postoje, ne znaju da su oni takođe zaposleni. I oni primaju plate od države i rade sve što stranka traži. Kažu da je ovaj što je pogođen u Ćacilendu bio glavni za podelu dnevnica, jer je ipak zaposlen u Narodnoj banci, pa je stručan za par. Pa ako može Jorgovanka da radi u Narodnoj banci, to još kao guvernerka, može, brate, i on, što jest. Nego da se vratimo na ovaj Ćacilen. Mesecima zahtevamo da se ovo ruglo ukloni, jer uz to što maltretira Beograđa, da je saobraćaj u potpunom kolapsu već mesecima, jer je najvažniji bar u centru zatvoren. Ovaj Ćacilen predstavlja bezbednosnu opasnost. Mesecima tražimo da policija uhapsi naoružane ljude koje Vučić tamo doveo. Ljude koji se šetaju sa čekićima i palicama, videli smo to svi, ima ih u rukama. Dokazujemo snimcima da većina njih dolazi iz kriminogene sredine, da potiče, da su već u kriminalu. Ali umjesto da policija uđe u Ćacilen, u njega ulazio Vučić sa funkcionerima SNS-a i grlio se i pozdravljao sa ljudima među kojima je bilo i onih osuđenih za svirepo ubistvo. Svojim ludilom je, kao i mnogo puta do sada, ugrozio bezbednost svih žitelja prestonice Srbije. Decenijama huška ljude jedne na druge. One koji ga ne podržavaju i koji se bore protiv organizovane kriminalne grupe koju vodi, naziva teroristima, naziva izdajnicima, kurtijevcima, kriminalcima, ubicama, ustašama. Govori da spremaju krvoproliće, da hoće da unište Srbiju. Zlo koje ima u sebi Aleksandar Vučić prosipa na celu Srbiju, sega na svakom koraku. Mislio je da se zlo primilo, da je poraslo svuda po Srbiji, da je preplavilo. Pomislio da je uspeo da cela Srbija bude ista kao on. Pogrešio je, i to mnogo pogrešio. Kada je oslobodimo, odgovaraće Aleksandar Vučić pred slobodnim i nezavisnim institucijama demokratske Srbije i imaće mnogo vremena da sam u tišini ćelije razmišlja o svemu što je uradio. I za kraj, vratno ste čuli da se stranka Slobode i pravde, SSP, zalaže da tužilaštvo pokrene, a Ustavni sud donese odluku kojom se zabranjuje rad Srpske napredne stranke, jer je ona političko krilo organizovane kriminalne grupe. I ja o tome govorim 1,5 godina. Mnogi su se podsmevali, omalovažavali našu ideju, rekli, ma važi, to je besmislita što vi pričate. Pre 4 dana je, ako ne najveći naš stručnjak, da nekog ne uredim, onda sigurno jedan od najvećih stručnjaka za ustavno pravo, profesor ustavnog prava na Pravnom fakultetu u Beogradu, Tanasije Marinković, rekao malte ne istu stvar, da tužilaštvo treba da pokrene postupak, a Ustavni sud da donese odluku o zabrani SNS. I profesor je taj stav iznao posle prezentacije svega što je tokom svog rada pronašla anketna komisija koju je predvodio i koja se bavila padom nastrešnice i smrću 16 ljudi.